Evo nas u Paris Saint-Germainovoj radnji. Krenuli smo od ovog kutka za decu. Evo jedna fina majčica. Lep materijal. Još da vidimo koliko košta. Košta 19 evra. Trenerkica. Ajde, šta misliš koliko? 54 evra. Idemo dalje. Majčice, duksići. Evo ga, šort. Da vidimo koliko košta dečiji dres. €110, dame i gospodo. Za ovu sitničicu. Opa. Lopta. Koliko košta? Ne vidim cenu. U svakom slučaju videli ste lopta. Opa, opa. Snimalo ovo kako se muči. Idemo da vidimo dalje. Igračkica, ovo je neki bata Paris Saint-Germain, 25 evra za ovog gospodina. Šta god. Ajmo dalje, ogromna je radnja, tako da ćemo malo da požurimo. I ovo su neke majčice duksići. E, ajde da vidimo ovde, ovo mi delo je interesantan deo. Peškir, 17 evra. Kupaće, papuč, top. Lepa boja, lepe boje. Daj da vidimo koliko je. Jel vidiš ti ovde pošto se ove papuče? Nešto propušta, nema veze. Inače, nalazimo se kod parka Prinčeva, snimaj ti slobodno malo radnje. Nalazimo se kod parka Prinčeva, nije u samom parku Prinčeva radnja. Na svakih pola sata imaju ture. Na svakih pola sata imaju ture koje traju sat vremena i onda je obeležen stadion, to jest put kojim ideš i nema vodiča. Dakle, ideš sam, vidiš tribine, teren, malo muzej, evo ga sat, svašta su osmislili. Uvidio je rana što je lepo. A? Ranac je 50 evra. Lep je, mada moram da priznam da ne deluje nešto izdržljivo. Ovo bi naš dobri prijatelj i kolega Vuk jako voleo. On je fan ovakvih torbica. 40. A ovo deluje kao nešto što bi Viško nosio na put. Samo malo veće. Isto 50 evra. Ništa, idemo dalje. Ajmo ovdje. Ovo je lep duks. Onako, u stvari, sad kad sam ga pipnu. Mada ne znam, osim što piše Parizijen. Ajde, dobro. Jakna. Da vidimo. 70 evra. Trenerkica, šta je ovo? 10 championships, millions of stars. Evo, ovo je interesantno. Ovo je prsten koji su napravili za kada su slavili 10. titulu šampiona Francuske. A evo ga i dalje moćni Lionel, koji već dugo žari i pali po Americi. Da vidimo koliko košta Messijev dres. Evo ga ovdje. 90 evra. Mada ovo nije Messi, ali i to je to. A ovaj, prepostavljam istu, ali da proverimo, da. 90 evra, bez natpisa. Idemo dalje. Malo su se, čini mi se, i rukometaši privalili. Ispravite me u komentarima ako grešim. Hoću li videti cenu lopte? Nema veze.
trenerkica. Air Jordan, okej. Okay. Ajmo sada kod onoga što je ipak ono što pretpostavljam da vas najviše zanima, a to su dresovi. Mada evo imaju i majice. Kačket Paris Saint-Germain, 32 evra. Majica, 65. Šta kaže za kvalitet, Pip? Onako. Nako, što bi se rekao. Čarape. Ovo ćemo možda da pazarimo, s obzirom na to kako je vreme u Parizu. Skromnih 23 evra. Ovo je za navijače. Zvezda dana. Koliko košta originalni dres Paris Saint-Germaina? Malo razmišljajte. Ova je 100 evra. Ajde da vidimo dalje. A ovo je ovde, dame i gospodo. Tam. 150. Ali je dobar, moramo se priznati. Aha, šta sam uradio? Jesam pogrešio? Aha, nisam, nego oni nešto. E, da vidimo koliko je šal. Jel me nešto vređala ova? Nije. Dobar sam bio. 20 evra šal. Trenerka koja stvarno jeste lepa, 140 evra. I to je to, manje više slično. Ajde samo da snimimo i napolju sekundicu. Znači ovde smo, ovo je the other way around, ok, ništa. To je to onda ljudi, vidimo se.